Da li je pop na istom putu za Sveti mi govori Branko Rosić, novinar, pisac i pre svega punker, je li tako? Da. Da. Hvala. Dobro večer, hvala vam što govorite za Insider. Kad pomislite na MTV i ono što je on bio nekada, šta vam je prva asocijacija? A šta je sada? Prva asocijacija je kad sam se selio, kad sam kupio novi stan, prodao stari i onda trebalo se rešiti nekih stvari i onda sam imao gomilu videokaseta. I rešio se njih jer kao otišao i video rekorder. I onda sam zamislio koliko sam ja sati proveo da to snimim. To je bilo kao MTV prepodne ide i onda da snimim spotove. Ja ne znam da li sam gledao, ali bilo je fora snimiti. I sjeća se, bila je neka emisija Hello MTV u pola osam pred onaj rat u Jugoslaviji. Ja mislim da je krenuo gde su čak voditelji rekli kao bilo je puno javljanja iz Jugoslavije, naručivanje želja. Da, to je bio nekad naš YouTube. Čekali smo da krene naša omiljena pesma pa da je snimimo. Nije bilo sve sad i odmah. A šta je MTV danas? Je li izgubio na svom značaju? I generalno kanali, to je to. Pa jeste. To je kao prestigo ga kao što su Glossy magazini pregaženi Instagramom, mnogi, tako je MTV pregažen ovim YouTube-om i raznim drugim platformama. MTV negde je sam krenuo da prizna stanje na terenu, pa je imao one lude realitije, da je već uzmico, nije to više bila ona emisija sa spotovima, već kako se zove, ne znam, neke bizarnosti gde je on probao negde da se uhvati. A evo, ja sam sinoć kao video da se dodeljuje nagrada, nisam imao i pojma. A znam drugaricu koja je izveštavala 90-ih i 2000-ih sa dodela tih nagrada da je to bila negde pandan, pa ne Oskaru, ali boga mi nije ni bilo daleko. U muzičkoj industriji je to bilo potpuno to. E sad, da li je digitalno doba odnelo nepovratnu pobedu nad muzičkim kanalima i uticaj koje oni imaju na svetskom nivou, čak i na zvezde? Čekale su svetske zvezde komentar na MTV-u, kakav je pesma, kakav je spot, produkcija i sve ostalo. Da, pa negde je to nestalo, izgubilo se. Sama muzika... Ne nestaje muzika, sad ste spomenuli Taylor Swift. Ta turneja po prodaji, po poseti, po nekom fenomenu, ona je zaista prebacila mnoga. I negde je ušla kao merna jedinica za ove sad, da li će Oasis da prodaju više Wembley-a nego Taylor Swift, pa su Coldplay uspeli da prodaju više, prebacili su kao tu normu koju je zadala Taylor Swift. Mislim, muzika naravno postoji. Mislim, hale su pune, ali možda muzika postaje entertainment, a ne neka stvar koja će da menja, ne znam. Evo sad dok sam čekao da uđem u studiju, gledao sam na monitorima vašu emisiju Ratovi, ovo ono, nekad je rock'n'roll uspevao i da zaustavi ratove. Pa i ovde je bilo sa Rim Tuki Tuki. Pa naravno, naravno. Su imali velikog značaja. Naravno, čak su i govorili, eto vidite kao ti rockeri su. Pa i slom Slobodana Miloševića, oni izbori pred 5. oktobar, su rock turneja, ta izađi na crtu i animirala mlade da izađu na izbore i da budu politični u tom trenutku, da uzmu sudbinu svoje. Tako da je rock and roll imao tu neku funkciju, a danas mislim da je entertainment. I ja sećam se, imam neku rubriku gde razne ličnosti govore šta ih je odredilo, pa mi je jedan od vođa opozicije danas mladi, jedan političar rekao, ja pripadam generacije gde rock'n'roll nije bio identitetska stvar. Nama je bilo identitetska. Evo, meni je rock'n'roll promenio život u smislu da sam... Bila oštra podela na one koji slušaju rock'n'roll i nije bilo mešanje. Pomenuli ste Taylor Swift. Ona je osvojila sinoć 4 nagrade. Imate vi objašnjenje za taj fenomen Taylor Swift? Moram da kažem da nemam. Zato što nisam ja sad neki iz prošlog doba, pa ja sam nju primetio i kad je bila izvođač country muzike i kad je bila i ona je nesumnjivo veliki autor, ali ono sad nije njen uspeh ni preko noći koliko se nama činilo. Ova erupcija je ovogodišnja. Međutim, hvalospevi za nju idu u godinama unatrag. Jedna velika stvar koju izve, ona je autor, mislim. Autor muzike, ona je svestrana ličnost.
Koga Rolling Stonesi dovedu na binu, on, taj je pobednik, da? Taj pobednik, a nju su uveli pre nekako godina. Imam jedno pitanje za kraj ovog razgovora, a tiče se neke nostalgije za starim vremenima. Pre dva dana je u Zagrebu grupa Novi Fosili imala oprošteni koncert, završavaju karijeru, 55 godina traje ta grupa. Izveli su pred 12.000 ljudi, preko 40 pesama iz svog opusa. Svi su pevali, i mlado i staro, onako koliko se vidi sa snimaka. Je li ta popularnost tih grupa, na primjer, kao što su Novi Fosili ili kao što je Magazin, ili te, je li to posledica kvaliteta pa opstaju toliko dugo ili neke naše nostalgije za tim starim vremenima? Po tu je smesa neka, da verovatno oni koji... verovatno bi se ja ježio na pomen tih grupa pre, a sad možda bi i otišao i da ih i gledam. Tako da ali ipak je to hitovi. Da. Ipak su oni hitovi ti koji uvode, a plus nostalgija pridoda. Mnogo vam hvala što ste bili gost Insider televizije i emisije Sveti mi. Hvala vama.